Dobar dan. Evo, ja i Ellen ležimo, mazimo se tu u njenom krevetu. Ne mogu vam, volila bih vam dočarat kako ta njena soba miriši. Znači, to miriši ko da si ušla u neku parfumeriju. Uglavnom, mi se sad, Ellen se sprema, ja sam došla s posla, pa malo tu kod nje ležem, pa se razgovaramo. Ellen, kam idemo? To je to balatić. Znači, ovo je zadnji video s Eleninim zubićima. Daj se nasmi. Elin je uglavnom u panici, kako će to njoj stajati, jel' tako, Elin? Kako će mu gumice stajati? Crno. Pa daj nam malo ispričaj, si uzbuđena? Ne. Sad je najveća panika, da li će to njoj dobro stajati ili neće. Ja mislim da će super stajati, ona je tako slatka, gledaj tu. Imala je rupicu na bradi, znala je. Uglavnom, mi se sad spremamo i idemo, jel' tako, Elin? Si spremna? Ajmo. Parkirale smo se, odamo. Kam idemo preko? Čekaj me, joj, joj. Hoda ona bez mene. Uzbuđena je. Ne mora ni pričat. Gledaju. Ne zna hoće joj dobro stajat. Sva je ona. Na veze, idemo mi to vidjet lagano. Još možda se predomisli za gumice, ja sam htjela roze. Svi su joj rekli crne, pa će ona rađe sve poslušat. Tako da idemo. Elenica. Elenica. Ajmo. Evo nas, gospodična je krenula. Doktorica je lijepo objasnila cijelu proceduru. Predivno je to sve objasnila. Higijena zubi je broj jedan. Zubi su pola zdravlja, kako kažemo. Tako da ona sad kreće. Totalno je u transu. Uzbuđena. Prvo ti čekam malo zubiće. I onda radim pripremu, tako da doktorica ne vem kako može onda sve to fino polijepiti. Aha. Došli smo kod doktorice Nevenke Vukušić, prekrasne, i osvojila nas je na prvu i dogovorili smo se u 3 minute. Sve je tako da djeca su dobila povjerenje i to je ono najbitnije kad dođete bilo kojem stomatologu ili kako se zove ovo, ortodontu, da, zblokala sam, hvala. Evo, priprema u tijeku pa ćemo vidjeti dalje. To je sad kao priprema, jel? Da. Majda, to je dobro, da joj stavimo tak zubek. Baš super. Evo, cijela priprema zubića. Krenula ljepotica. Baš se veselimo. Evo se pregotovala. Još malo, preslatka medenica. Sad idu crne gumice još, jel tako? I to može mijenjati na svaku kontroli. Da, ja sam htjela roze, ona je odlučila crne, a neke bude. Da, crne gumice prefora. Predivno, ja vam bit ćeš oduševljena. I ravni zubi. Sve svoje greške ću ispraviti na vama. Znači, preslatka. Da vidim, gdje ovak stavim? Predo. Uglavnom, gotovi smo. Ela, daj se nasmijeti. Kaže ona, da mi je sad znat kaj će hejteri reći. Jel ti se sviđa kak ti stoji? Pa, kad će biti ravni, bit će bolje. Pa dobro, ali to je početak, ali ja uopće ne mogu vjerovati da si ti, ljubavi moja, posumnjala da tebi išta loše može stajati. Ne radim ja na vašim glavama da vi ikad posumnjate u sebe. Sve lijepo vam stoji, bez svakog u životu može, to nikom niste ovisni, osim o meni. Usra. Ajde se rasvijeti. Kako si, Elene? Dobro. Daj nam malo ispričaj kako to imaš osjećaj, kaj daj malo. Pa ništa, stavio praviš tu. Jel ti čudno neka, jel? Da. Jel imaš onako osjećaj da imaš velike čube? Nemaš? Ali viš kako da se, ovak. Tak, to. Ne? Dobro. Sad ćemo vidjeti razvoj događaja, da li će to bolit, neće. Tak da, stalno to radi.
dobili smo neke one, kaj je to, gumene one, jel, ali one, one ako ćete... Ma ne znam. Sva je još ono, gledaj, smije se, vidi. Tako da vidjet ćemo da li će to bolit kaj sutra, ali tako je Elica moja predivnica. Ja sam oduševljena kakvi stoji aparat, ja bi si ga odmah i sebi stavila koliko mi je to lijepo. Volila bi da su roze gumice, iako su ove baš fora, gdje smo ona smi? Slatka. Medvedari. Došli smo u Kaufland. Ona je odlučila jes kašice. Zašto je odlučila jes kašice? Zato jer to volim i onda ako neće moći niš jest, onda ću to jest. E, a mama moram uzeti jednu ovu bočicu. Kakvu bočicu? A to je moj život, ja moram to piti iz toga. Iz čega? Helen, daj zajebavaš me. Ne. A čekaj, ja bi mama već, ja ću... Ja ću ovu. Pa, ali kaj će ti to? Pa, a želim. Za kaj, Helen, kaj će ti bočica? Evo, evo pogledajte ga. Ja samo snimam. Možeš mi samo objasniti kaj će ti bočica? To mi treba lijepo da mogu piti nečega. To je plavišica i u to mogu ispavati i neko ispavati. Helen, daj se, reš jebiš, Helen. Čekaj, Helen, jel si ozbiljna? Evo, Ellen vam je ljubitelj ovoga i onda pitate kak smršavić. To vam je najjača prehrana za mršavljenje. Uzet ću više da mogu i u školu i ovo. Aha, kaj nećeš, možeš mi samo objasniti kaj će ti fucking bočica? A treba mi ovo i to će se na djecu za to prijeti. A mogu te snimat kak dudaš? Da. Mogu, jel? To ja volim kod njih, da nemaju srama, da se ne srame jogurti. Da se ne srame ničega, da sve vole pokaza, da sve opće, da ih briga ko kaj misli, ko je, ljudi se većinom vode tom kaj će reći ovaj friend, kaj je ovaj, tak treba, boli te briga, stara, jel tak? Jesi joj. Kaj sad? Trebam onaj baby šampon, što pa mislim. Bekutan? Da. Ali tu nema bekutana. Ali ovo je finija, jel da? Ili je to isto? Pa da, ali zakaj se ne uzmeš taj veći, kaj taj mali? Dobro, može. Pozmi si veći. Možda rađe ovaj, ovaj ti ima smicalarno nešto. Vidiš da piše. A moram pa mi... A ne osjetim. Ali ovo je baš fini. Da, da, meni je to isto. Čekaj, ona je fakat uzela bočicu. Okej. Došli smo po kašice, to je to. Možemo ići. Možemo ići. Evo da, evo sad ću ja samo 40 minuta. Pa kaj će ti toliko kašica? A ja molim to. Pa dobro, ali kaj će ti toliko kašica? Daj si ti meni na smi. Sretna? Da. Možemo ići sada, smo gotovi tu. Ok, evo. Ajmo. Hvala lijepa, let's go. Evo. Potrošili smo 75 eura, to je naš račun. Tu nam je super cura pomogla. Moramo te spomenuti. Evo, ona je to sve natrpala i rekla mi je doma da će mi dati 80 eura, ali da je za 100 eura naručim robe. Kakav je to kompromis, predivan. Dobro? Da. Vidno da je bočica tu. Može? Ajde, sad ti to snimi. Da. Ajde, hvala. Jel dosta? Idemo! Evo nas, svi nas zajebavate i hejtate s tim zubima. Nikolas lijepo kaže sve zube. Zube. Uglavnom, ja ne znam uopće kako je neko mogao pomisliti da ja ne brinem o njihovim zubima. Oni svi su kod ortodonta već 3 godine. Nikolas je dobio ovaj aparatić mobilni. To je dobila i Ellen i dobio je Raul. Ellen je pravo na preko HZZO dobiti zato što ima estetski problem. Malo razmak između zubiju. Nema sad nekakvu problematiku zubiju da ima pravo na besplatni. Tako da smo od Ellen morali kupiti aparatić. A Nikolas i Raul imaju pravo, Raul se ne voli snimat, ne voli svoje zube, on bi sutra taj fiksni aparatić, ali da ga idem platit ne može ga još dobiti, jer mu određeni zubi nisu ispali, nešto to tu nije, nemam pojma. Uglavnom nema pravo, danas kad smo išli s Ellen pitali smo tak da nema još, ne može još staviti fiksni aparatić, Nikolas isto tek za jedno... Koliko... 4 godine. 4 godine, e, da. Da, premali je, tako da tu negdje ono 7. i 8. razred može dobiti, zato što ti zubi moraju valjda sjest, ne mreći to tako, tako da nemojte misliti da ne nose aparatiće, samo trenutno mobilno, Nikolas ti stavi sve aparatiće. Ne, ga ni stavi. Oni muke muče s tim aparatićem, Nikolas još to redovito nosi.
Znači, meni je to način dio. Evo ga, daj, pokaži se. A meni je to način dio. Uglavnom, Raul ima onaj problem s onim nepsom kad stavi aparatić, mu se sve to skuplja i diže, tako da Raul manje ga nosi. Raul ne gine fiksni ono pod hitno, a Nikola su ovo, ne, mislim da mu ne može ovaj mobil ne baš toliko pomoći, jer to je sve ono razmaknuto ko sviralo. On baš ima zube, tak sam vam ja imala zube razmaknute, vidjeli ste valjda na mom Instagramu negdje gdje su slike s tim razmaknutim zubima. Imaš i na TikToku. Gdje imam? Na TikToku. Kaj imam na TikToku? Saj video sa zubima stavim. Kojim? Pa svim stavim. Kako je za zube tada imala? Pa luzne. Eto, uglavnom, to je to. Brinamo o zubima, nemojte misliti da ne, redovito smo i kod ortodontice i kod zubara. Kako? Ortodontice. Već sam vam rekla u videu da su zubi pola zdravlja, tako da brinete o svojim zubima. Mi isto brinemo, bez obzira kaj su trenutno ružni zubi, ali jebi ga, za sve treba vremena, tako da eto. Helen kaže da je jako teško jesti sve s tim, malo dok se ne navikne, vidjet ćemo sutra kak će biti, da li će bolit, već tu nešto malo tu steže, nešto, kaj je rekla, nemam pojma. Ja nisam ništa čuo. Nisam ništa čuo, rušiš latke. Tako da, eto, javljamo se na to, nakon pretmavanog dana, može? Može? Ne pozdravi. Ajmo. Dobro jutro. Mama radi, pa ću ga malo pokrenut videa. No, već sam se digla dva puta. Prvo sam se digla oko 5:30, jer su krenuli mali neki bolovi. Onda sam si išla po led, onda sam si malo išla tu i onda sam samo vodu si ovak podjevala na zube i bilo je dobro. I probala sam zaspat i zaspala sam malo. Probala sam se oko 6:30. Onda sam popila s bočicom sok kaj sam imala i sad sam se probudila oko 11, tako da dobro je prošlo, nisu više toliki bolovi. Bole ovak tu gore, tu dobila sam afte tu jako, upalila se čeljak, naravno zubi se miču. Ali ovoga, bolje, sad sam si napravila čokolino da mogu pojest bar nešto danas, pošto u školi ja ne volim jest onu užinu, da je ono, vodena što volim. Tako da, javimo se dalje kako će biti, za sad je okej, mi je da jako boli, ali bit će dobro, tako da, čao!